I dobrodošli ljudi u novi video. Ovde Matea i danas ćemo igrati Natural Disaster Survival, jednu od mojih najomiljenijih igrica starih, koje više nisu popularne. Pre, kad sam zadnji put igrao, imalo je oko 200.000 ljudi online, ali sada ima samo 7.000. Ali evo, stvarali smo se u parku i gleda kao da će da bude neka oluja. Najbolje mesto nije baš ovde. Prvo ću trebati da vidim ako je vatra, ako je kiša, onda najbolje da se sakrijem ovde ispod. Da, zaboravio sam da postoji, ali ajmo. Sad će sve da se napuni. Evo, ja ću da se sakrijem na drvo. Svi se sakrivaju ovde, neki se ovde sakrivaju. Mogu bi se sakrivao na najviše mesto. Ajde, kad će da jave? O ne, trebamo da se penjemo, trebamo da se penjemo. Ajmo, idemo gore, idemo gore. Evo ga, već raste mnogo brzo. Ljudi su tu zaglavljeni. Neki ljudi su zaglavljeni. Ima još nekoliko vremena. Da li ću? Popili su se u zadnju sekundu. Evo sad ovi. U miru. Je. Šta ako se mi malo guramo? Ovde. Svi će da se popnu kad... Što me bacilo? Šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Za malo pa sam preživao. Šta bi? Sve se srušilo, okej. To onda niko nije preživao. Onda niko nije preživao, da. Da, niko nije preživao. Svi su umrli. Al, kako me je to bacilo? Kako me to bacilo, ne razumem. Ja to ne razumem. Evo ga. Rainbow Ride. Ako bude neka munja, ja bi... Ako bude neka oluja sa munjama i to, ajmo sad da preskačemo. Prvo ću da vidim šta je, pa ću onda da se krijem. Ako budu, onda ću trebati da skočim. Okej. Okay. Da je oluje ili tako nešto. Šta će da bude? Prvo trebam da znam šta će biti. Da vidimo. Da onda što... Skočimo. Vidite koliko je blizu. A mi se ovde gore vozimo sami. A vidi ovo dvoje. Kako sede lepo. Kada se niš... Stakle im udari u glavu. Kako ti što... Okej, ide gore. Okej, ono se tamo srušilo već. A mi trebamo da vrištimo za sreću da bi preživio. Neki ljudi su već umrli, ali evo ovi, tu nemojte da izlazite ovde. Okej, tu udaram. Evo sad nisam iz neke tu. Vidi, ovo što je srušeno, ovo je kao da se dešava bombardovanje u Ukrajini, a ne minje da ima. I evo ga, jedan ode dole, jedan ode dole. Za
se vozimo po dvoje. E, preživio sam. Jaj. Jaj, kako je to lepo. Kako je to lepo preživjeti od umrti. To je baš lepo. Evo šta je ostalo od mape. Tamo su nekako ostale. Ne znam kako. Mi smo došli. Ja ću da uđem u tank. Ne bro, ovi ne znaju da se vozi tank. Ne. De, šta će da bude to nam? Treba nam informacija šta će to bude. Ako bude vatra, znam da je teško da se preživi, ali ajmo da vidimo. Meteori! Meteori! Bežemo, bežemo, bežemo. Pa ovdje nema šeltera da pronađemo. Kogod da je bio gore nastradao. Nastradao je mnogo teško. Ovdje je dobro da se krijem. Da, da. Pola meteora udara u more, a ne u nas. Gdje su talosi? Helikopter jedan se srušio. O ne! Izbacilo me ponovo. A što mi ovo radi, igrica? Samo to hoću da znam. Što mi radi ovo igrac? Ne! Hoću nazad! Nemojte! Hoću da letim! Hoću da letim! Ne! Ok, to nije bilo. Ok. Izbacilo me, ne znam ja kako. Gore su nas stradali! Kako su tri... mogao sam tu da se krijem. Tu, gdje god sam želao, ja se krijem ovdje. Kod elektrane, što god da je. Mogao sam da se krijem. Nekako... Šta? Morning Mansion, to! Najmiljenija mapa. To moja najmiljenija mapa. Ovdje imamo kao da se jede, ovdje... Okej, ne znam kakva je to soba. Ovdje je spavača za devojčice. Ovdje nam je terasica kao mala. Pravimo mnogo terasice. A gdje je onda kuhinja? Kuhinja izgleda malo ružno. Dobro, ovo je dizajnovano u... koliko je ovo pametno, koliko je ovo pametno. Ovo je mnogo pametno. Keep distance from fire. Ti mene zezaš, tu započinje vatra. Tu započinje vatra, one. Tu započinje vatra, o ne. Tu započinje vatra. Okej, to nikada nisam znao, ja sam mislila da započinje iz vode. Okej, ovo sam igrao kao mali. Eto vam, kao mali. Sam igrao oko 2019. Kad je moj akaunt bio napravljen, to mi je bila najmiljenija igrica. Evo, ovo je uspjelo izađi iz sobe.
Evo je vatra koja se širi. A drugi sprat... A, isto. Isto je umro i drugi... Kako voda može da gori? Kakva je ovo sada logika? Kakva je ovo logika? Kako može voda da gori? Ok, preživio sam, super. Ok, to je bilo čudno. To je bilo mnogo čudno. Ali mnogo čudno je bilo. Još, šta se dogodilo? Kako može voda da bude zapaljena? To nikad niko ne zna. Jes. Sad ćemo da se trkamo kao bibići. Nemoj da me zezeš. Bacili me s mape. Što mi se ovo da uvek dešava? Što uvek pokušavaju da me bace s mape? Eto. Ali što baš uvek? To samo treba meni da bude. Da padne. Sad će... ovo je najgore, ne može nikako mapa da se vidi. Osim, ja mogu da vidim. Sada počinje da bude magla. A evo ga, sandstorm. Oluja peska. Vidi ovog, vidi ovog. Nećeš ti mene, nećeš ti. Ako bi samo imao mapu, neće. Haha! Si dobro. Ovdje ima multi-disaster, ali košta 100. Ok, later. Sakar. Later! Ok, top 10 survivalist. 123 puta sam preživio. Što je good, very good, very nice. Just stay to Robux. Ok, to se nije desilo, ok? To se mi sada nije desilo. Da, ima ga na stranu. Šta se dešava? Help me noob. Multi disaster imaju. To su mnogo dobre, samo ako bi imao Robux. Ne, ja sada nisam se navikao da kupujem Robux već mjesec i po dana. Sad sam poginuo. Naravno. Kako su oni mogli to da prežive? Ajmo... Pa ovog nuba ću da guram. Ne, ovog ovdje čovjeka. Ne, ovog ovdje, Ohio Monster. Swag in Ohio, swag like Ohio, down in Ohio. Ok, ja sam policajac, ja ću da idem gore. Polo mi je stepenice. Ok, to nije bilo angorovano. Sad se penjem ovdje. Yes. Okej, mnogi glupi ljudi će da skaču, a ja ću samo ovako, spustite se dola, ajde, neće kao da bude flood, pa da nas sve... Okay. Evo su, kako su izašli, gdje ćete vamo? One. Okay, idemo gore. Gdje je tsunami? O, evo ga! Evo ga tsunami, ogroman je tsunami. Dobro da je neko bio na... O ne, neko je umro.
Neko je pao, neko je umro. Imao si vremena da se popneš. Imao si vremena, ajo. Šta su ni, šta da se pazite? Kako nismo pali? O, evo ga, počinje, skačete svi, skačete. Okej, preživjeli smo, šta se desilo s ljudima unutra? O, ne, ojo, šta se dogodilo? Šta se dogodilo na prizemlje? Šta se dogodilo ovde? Daj mi! I to je to od videa. Nadam se da vam se sviđa. Izvinite što je bio kratak. Dobro, 16 minuta, barem duže nego onih koji nisu verifikovani i da. Vidimo se u sledeći video. Pozdrav!